Ну, биф. Яна. Znači, tražimo ga. Ne snimam te. Evo, Kristijan, ja mogu da te pitam? Ovako, kratko. Evo... Samo sekundu. Šta se dešava? Evo, došao si ovdje iznenada. O čemu je reč? Nije iznenada, ja dolazim konstantno, jer mi je poručio Filip, carica, da ovaj, dođem da mu PK, to jest da mu registrujem polni organ na prokuplje. Aha, dobro. Pa ja rekao, ajde da dođem da vidim kako će on to mene natjerati da ja to... Je ništa da te izbjegavao posljednjih puta? Prošli put se nije pojavio. Pa znate kako, ako vas prekrivenog jaknama u ovaj kombiju sa zavesicama vade sa finalne večeri i zadruge obezbeđenje, jer se žalite na Kristijana Golubovića, kako to da tumači? I čekaj, on sada ovdje, ali imaš neku informaciju? E, istina. Pa imamo mi razne informacije, tako čekamo da vidimo šta može biti i šta ne može biti. I čekaj, evo sad u slučaju da se nađe tako face to face. Šta će on? Šta ćeš mu reći? Pa reći ću mu, ajde izvadi taj kurac da ti p, pošto si rekao da dođem da ti p. Znači imaš informaciju da je ovdje? Pa kao da će da se pojavi, onda mi ajde da vidimo... tog velikog junaka, pa da vidimo... Šta kažeš ti, evo, za Aleksandrinu pobedu? Svi komentarišu da li je relevantna, jeste, nije... Uvek je relevantna i uvek se daje ženama koje, eto, tako prođu loše kroz život, kao neku satisfakciju. Ne verujem ja da će ono uzeti 50.000 evra, jer ima mnogo kazni u to. Da. Ali satisfakciju koju je pruža pobeda, njoj koja želi da se dokaže na jedan, ajde, takav reality način. Ovaj mnogo je znači u životu i u njenom svetu, to znači neka velika titula. Misliš da je to kao neko pranje možda svega onoga što se ranije dešavalo u njenom životu, da će to možda da je opera od tih nekih stvari? Znaš i sam što se spominjalo Bujanovac. Neće je oprati, ali će joj pomoći da ona u svom samopouzdanju kao pobednica realitya, kao i mnoge druge pobednice realitija kojima je doprinjelo to da stanu na neke, ajde da kažem, noge i da kažu, e, ja više nisam ono, ja sam sada priznata jer su me ljudi nagradili za to što sam se promenila. Tako je. Šta misliš o kombinaciji car Aleksandra, da li će iskoristiti za novac? Mnogi komentarišu, ako dobije taj novac, da će on to iskoristiti na neki način. Kako to gledaš? I ona je namazana, ona nikad nije imala mogućnost da ima toliko novca kod sebe. A i ako bude uopšte dobila bilo kakav novac, on će verovatno veći deo tog novca potrošiti, jer on ima moć manipulacije nad njom i nad svima. Ona je uvek ubeđena da nju neko voli. Od 14. 15. godine, kad je počela da se bavi najstanarijim zanatom, devojka je... Znači od tada čak? Da, ja znam čoveka koji je imao 75 godina, a ona je imala 14,5, 15 godina. O Bože, znači... Čak ima jedan pokojni, malo je stariji od te cifre. Da. Dobro, eto sad onda čekamo ovdje šta će se desiti, evo, tu smo. Kako je bebica? Evo to da pitam još. Bebica je odlično, Kristina je trudna opet. Po drugi put, da, neki sa srećom, eto, to je baš... Eto, Kristijan pravi bebe, a drugi prave probleme. Da. I stop nasilju. Stop nasilju, tako je. Hvala puno. Samo jedno, molim vas, molim vas. Daj, poljubite se jednom ovdje, šta su, ajde, guri jezik, daj.
Evo, da vas odmah pitamo, demantovali ste one priče da ste se razdvojili, da ste raskinuli? Ko plasira te priče da ste vi raskinuli? Ko želi da vas razdvoji? Pa znaš kako to smo radili, prvenstveno zbog naših prijatelja, drugova, braće i ovih prijatelja, stvarno iz zadruge. I vidjeli smo u tom momentu ko je uz nas, a ko nije. Bilo je mnogo onih koji, pa nije ona za tebe ili njoj, nije on za tebe, i bilo i oni stvarno s tebom zadrugu, tako da znamo ko je stvarno za nas, ko nam je stvarno prijatelj, a bilo je tu još mojih nekih razloga. Samo ovaj put neću o tom, pošto previše ja napadam neke stvari. Može da nam otkriješ ko su vaši pravi prijatelji? Da li ste zaista uvidjeli ko su ti ljudi? Jedini pravi prijatelji su nama naše porodice i ona meni, Janju. Ima tu nekih još drugova, ali pravi prijatelji smo samo jedini. Koliko šalju razne poruke da ne trebate da budete jedno za drugo? Čitate te komentare? Da, čitamo jer smo u tom. I ima toga, ali ni blizu koliko ima drugih. Pa iskreno, mnogo više pozitivnih komentara. S obzirom da, eto, mi smo zajedno od kad se zadruga završila, nismo se razdvojili minute, tako da mnogo više pozitivnih komentara, od 100% komentara 90% su pozitivni. I meni zaista drago što je to tako. Bitno da je nama lepo, naravno. Ma nije si ni samo komentar, nego je sve kad izađeš vani, kad vodaš, kad odeš u prodavnicu, kad odeš stan, uzijet, sve. I sve je tako. Rešite nam, da li možda planirate zajednički život? Vi ste jedini opstali i vidi se da stvarno ste zaljubljeni. Hvala. Da li ste se razmišljali za taj povrat? Da, već živimo zajedno, uzeli smo stan u Sarajevu, tako da sam se ja preselila. Stvarno, to je novost. Ipak moja se selila. To nismo da. Pa eto, sad znači. Čekaj da vas pitam nešto, ti si večeras ovdje, ali si došao da čuvaš od cara ili šta je u pitanju? Ne, nego jednostavno, nisam ni htio dolaziti. Aha. Ali ona, nisam mogao da ne dođem, evo nek ti ona odgovori, morao sam doći, nećeš. Ja sam željela da on dođe iz razloga što je to bilo 2-1, mislim da, naravno, legitimno, ali generalno sam navikla, tako da, uglavnom, kada su malo slabije karike, ja to isečem kao sabo, tako da, što se mene tiče, nemam nikakav problem na duel, ali sam već čula da su neke stvari malo drugačije. Da ti spremaju nešto, drugačije. Ne, nego da su malo drugačije, da će ipak biti 1-1. Ja mislim da da, to što si ti pitao, ja mislim da da, i mislili smo da će biti 2-1, izgleda da će ipak biti 1-1, nije mi bilo prijatno kad sam čuo da će biti 2-1. Kristijana Golubović je rekla da je ipak tata. Čekaj, misliš da se car uplašio od Kristijana da dođe večeras? A to bi bilo sad ulazi za 5 minuta. Znači, uplašio se ipak. Reci nam, ti si uvijek iskrena i nemaš dlake na jeziku. Nekako je meni... On već drugi put otkazuje dolazak. Pa znam. I danas ne dolazi. Znam, ne bih se bavila uopšte njegovim likom i delom iz razloga što imam svoju vezu sada i sve postalo posle toga nebitno za komentarisanje, ali lako je glumiti mangupa u 4 zida gde su kamere, gde smo okruženi obezbeđenjem 24 časa, a onda kad se završi sve to, nigde nikoga, tako da mislim da sam dovoljno rekao. Reci nam samo kakav je život u Sarajevu i da li ti nedostaje Beograd? Priđi ti malo kod nje, pošto ste nam se mnogo razdvojili. Eto. Da, meni Beograd ne manjka iz razloga što sam jako često ovde i par dana smo ovde, par dana tamo, tako da nam je stvarno prelepo, ljudi su divni i sve o najbolje. A da li ste možda pričali o deci? Ne, još je rano. Ako je bio... Ja i ona djeca. Čekaj, Bila, tebe moramo da pitam. Evo, nju vidimo sad u ovakvom izdanju. Kako se ti osjećaš kad Maja ovako izađe pa prošeta, pa svi gledaju, pa sudar ovde nastane? Kakav je osjećaj? Moja je. Tako da nek se oblači, samo tako, neke svi gledaju, ali znam da je moja. Naravno. Ne smije tam, čak nitko. Čekaj da pitamo i tatu ovde. Pa našto da bude... Neke stvari. Bilo je tu prije svakakvih scena, a može i biti možda i u budućnosti, ako bude bić. Ali ja bih volio da budemo ljudi... uvijek zajedno. Samo ljubav mora, može mene ubiti, može nju ubiti, šta bude bić. Da li se ne plaši? Da li si ti ljubomorna sada? Jes, da, ja sam uvijek ljubomorna, to je negdje moja krajna karakter. Pa nisam smio sad te ostati u apartmanu seriju da gledam. Nije te pustila? Morao sam doći. To je negdje moja krajna karakterna osobina, ali nemam razloga, ne daje mi nikakav povod. Sve te bivše kombinacije, da ne kažem, devojke i za drugirke koje su ostale poruke, to je sve došlo kod mene na uvid i mislim da nemam baš nikakav razlog. Tako da... Zašto ga onda nisi ostavila u tom oporu? Ne, ja želim da on bude ovaj prvi mene. A ko je Maja osvanuo na Instagramu, onaj muškarac na storiju? Ne znam, zaista ne poznajem dečka. Ja sam šetala kroz Sarajevo sa našom zajedničkom drugaricom, Majlom, i dečko je prišao kao i mnogobrojni.
pitao sam za nešto drugo, u krevetu se slikala sa... Aha. To sam ja. To si bio ti. Da, da, Biki si se to vjerovali. A u Maja, kako znaš da napraviš haos ovako? Časno. A kad ti se pa, već ja... dotakla tog drugog muškarca, da, šta bi ne, imao? Ja zaista ne poznam... Nema komenta. Ne poznam dečko i slikao se samo kao i svi drugi ljudi, toko da... Sad, previše ljudi sad doće reklame na kontu nas. I sad da mi svima dajemo na značaju, stvarno nema smisla. Čekaj, nema kako... smisla ni prema ovim ljudima što smo malo prije spominjali i mi njih čak previše spominjemo, tako da ostaću suzdržani što se to pije. Koliko je Maja popularna? Ja sam navika i nosim. Ja sam znao da će ovako biti. Ajde, Maja, slika se da njega pritamo. Ajde. Da, hoće on ili slika. Da, Milan, šta komentarišeš što Aleks je rekla da je prava pobednica? Ja sam razgovarao intervju sa njom. Rekla je da je baš pobednica. Sandra. Ne čekamo. Evo, ti samo kaži, da li ti si pravi pobednik, Zlatko? Pa tu ću ostaviti ljudima da odluče. Ipak su ljudi realni i ljudi sad komentarišu kako komentarišu, tako da to ću ostaviti ljudima. Kojima... Da, tako te komentar. E pa, malo nešto prirodnije. Lepo izgledaš, zašto kasniš, čekamo te ovdje celo veče? Pa ja uvek kasnim šta da radim. Čekaj, gdje ti je druga polovina, evo, opet nema ga sa tobom. Nije tu, Filip je imao smrti u porodici, tako da nema što dolazi. A čekaj, moram da te pitam odmah na početku, svi komentarišu da ne dolazi zbog da se plaši Kristijana Golubovića, kako to komentarišiš? Ne, zašto bi se plaši Kristijana? Pa kao imali su neke prepirke, ne zalazim, loše reči to. Evo čak je i Maja je rekla, evo povela je Bilala kao podršku. Ko je tebi podrška večeras? E, pa ja sam došla s svojom prijateljicom, ne znam da li će ona shvatiti tu gole, meni ne treba podrška, ja sama dolazim. Aleksandra, malo je i na neki način čudno, jer Filip Car do sad se ni u jednoj emisiji Narod pita nije pojavio. Pojaviti se, nemojte da brinete, rekla sam da je imala neke probleme u porodici, prosto ne priliči da sada prisustvuje emisijama i produkcija tome obavešta. A reci nam, možeš da nam otkriješ nešto, neki zajednički vaš plan, šta pa možemo da očekujemo? Da u sredu putujem za Hrvatsku. Da li možda planirate zajednički život? Kako je tamo, ko je ljubomorni? To mene zanima da nam kažeš. Nismo, ni on, ni ja, iskreno. Nema potrebe da budemo ljubomorni kada smo non stop zajedni. Sem kada sam ja ovdje dok imam emisije i završam nekada. I kako ti u Hrvatskoj? Da li bi mogla tamo da zamisliš svoj život? Pa mogla bih, lepo je, zaista. Baš su me fino tamo dočekali i zaista me ljudi vole tamo, tako da mogla bih. A tvoja mama, da li je konačno prihvatila Filipa? Da. Kako se sad slažu? Možeš da nam otkriješ neke detalje? Pa nisu se još uvijek susreli nakon super finala, ali sve u svemu pozdravljaju jedno drugo preko telefona. Kako komentarišeš, evo Dejan se oglašava vrlo često? Ne komentarišim, ne, zovem mi se najbolje. Kako... Misliš da je fair sa njegove strane da onako izjavi da babe kupuju i njemu prsten za veridbu? Filip je dao izjavu što se tiče toga, ne bih ja tu ništa pretjerano dodavala. Rekla sam, ja svakom želim sve najbolje, za mene je reality završen, ja sam pobedila, kraj je, tako da to mene apsolutno više ne zanima. Mnogi se drugari komentarišu da nisi zaslužila pobedu, šta ti kažeš na to? Pa, ko gubi ima pravo da se ljuti. Evo, Bilal je bio tu, rekao je da je prava pobeda. Da je on pravi pobeda. Da on je pravi pobeda. Pa dobro, svako za sebe misli to. Većina je odlučila da sam to ja, mislim, šta da kažem. Hoćeš pružiti ruku danas Maji Bilalu? Hoćeš im se javiti? Zavisi, ali moram da krenem zato što kasnije moja emisija. Aleksandra, su ovo kula tvoja? Ne, nisu moja kula tu. Ne, ja tek treba da uzmem auto. Znači... Od koga je to? Čekaj da pitam nešto, mi smo i tebe ranije čekali ovdje, dolazila si, uvijek su dobila neke poklone od podrške, nešto se to dešava i sada, poklone od podrške, ne vidimo ih ovdje ovih dana. Koga ne vidimo? Podršku koja donosi poklone, sjećaš se da smo ranije... Pa evo, bila sam baš pre 3 dana tu i dobila sam poklone, a ja apelujem na svu moju podršku da ne troše pare i našim nešto. Šta ako Dalilina kuma ponovo pošalje neke poklone? Joj, sve najbolje o njoj, ja moram da krenem ljudi kasnije stvarno. Hvala. Aleks, gdje je Bogen, Aleks?